Poštovana deco, upravo počinje još jedno izdanje emisije Šta ja znam. U ovoj emisiji mali genijalci otkrili su nam za čega služe teleskop i mikroskop. A otkrili su nam i kako izgleda kafana, šta se u njoj radi, ali i da može da bude jako maglovito kada izađete iz kafane. Bakterije i mikroorganizmi mogu da budu veoma opasna stvorenja. Da možeš sve da vidiš u daljini. Teleskop može da se vidi i zvezde noću, a mogu i mesec i zvezda padalica. Nešto ako da prisluškuješ ako je nešto opasno. Naprime da gledaš nešto na teleskopu i vidiš nešto dalje, neke zvezdice. Može da služi kao dvogled, može da se gleda tako nešto zvezde, tako nešto. Dugačko. Ima rupu da gledaš. Teleskop je on gde ljudi gledaju, mogu da pogledaju nešto. Nije budno i može da se gleda i mesec. Teleskop je ono što se stavi onako na oči i onda se gleda. Teleskop je nešto što može da se vidi dalje. Tu ima kao jednu ovakvu i tamo možeš da gledaš nešto. Teleskop je kad neko hoće da gleda, a nešto je jako daleko i on to mora da vidi, ako želi. Teleskop je jedna sprava skroz koju možeš da vidiš zvezde, padalice, planete i to, ako ne možeš da ideš u svemir. Ko sve gleda kroz teleskop? Gusari. Mikrosko je... Tako se peva. Ako se sedi mirno, ne priča se, ako lepo se peva. Pa isto kao teleskop, samo manji. Mikroskop je mikrofon. To je, na primjer, kao nešto što leti možda nešto. Ima ovako kao nešto na dole i tu ima ogledalo neko dole i onda tu staviš nešto malo i onda se tu vidi malo nešto. Mislim da je mikroskop kroz koje možeš da vidiš još nešto sem planete ili tih zvijezdica i to. Gleda se nešto malecko. Mikroskop je ono gde se može pevati. One male bakterije, nešto malo staviš pa onda možeš da vidiš. Staviš oko i onda se vidi. Je što ima ta dva i on neko gleda, pa ako neće da to radi, onda neće. To su ono što ljudi dobiju u stomaku i bolesni su. Bakterije su nešto što od toga možeš da se razboliš. Sprave koje neke bakterije koje ti uđu u tijelo i ti imaš zaraziš se, bolestan si i ideš u bolnicu da ti izvade bakterije. To je nešto što grize zube. A može i da se povraća od bakterija i da imaš temperaturu. Bakterije su jedne male bubice kad uđu u telo i razboliš se, moraš kod lekara. Bakterije su ona crna što ti uđe u usta i ona ti jede zube. Dođu u telo i nešto ti grickaju ili na zubima, pa se onda bolesti, pa onda trebaš da ideš kod doktora da ti izvate. Pa kad neko se igra sa nečim, pa sa blatom sa nečim, onda to uđe unutra i ne sme da se baca blato na nekog. Bakterije su mala bića. Bakterije su u ustima, ako se pere zube, onda obriše sa sebastinom. Mikroorganizmi su sigurno neki lek. Možda je kad nešto gledaš što ne možeš da vidiš, pa naočare staviš.
mikroorganizmi su neke sprave koje moraju da se vide. To su sirupi što pomažu da ozdravi. To je magla gde ljudi ne vide kuda idu ili gde moraju da idu. Magla je nešto kao neka dimka oko gleti, a to je od oblaka, to su oblaci u stvari. Nije hladno ni toplo, ba se stvari magla. Magla je nešto kad je nešto muto i ništa ne vidiš. Ljudi iako ne vide dobro, pa moraju lampe da ponesu da vide maglo. Nekad nešto ne vidiš, a malo se i vidi. Magla je bijela. Pa onako kad je jutro, kad je još rano, onda se pojavi magla. Magla? Magla je, ne možete, a magla je da kada ne vidiš ništa od magle. Pa spusta se oblaci i onda su oni tu i teško da se vidi. Magla je jedan oblak koji se spusti dole, ništa ne možeš da vidiš. Trebaš da gledaš dobro da bi vidio u magli. Možeš vidjeti u kolima ako upališ za maglu svekla na kolima ako ih imaš. Dođu oblaci i pokupe celu maglu, a magla se podigne gore. Kada ljudi ne vide baš dobro. Tamo se pije kafa i pije se pivo, a ima i da se jede tamo i tamo. I tamo idu odrasli. Da ljudi mogu da se napokon odmore. Kafana je nešto gde se pije i jede. Kafana je nešto gde ljudi uvek dolaze da piju nešto što nemaju kod kuće, nešto ukusno. Kad sam ja bila, bile su 100 stolice, a bilo je puno ljudi. A tamo možeš da piješ, da jedeš piću ako hoćeš. Nešto gde se pije kafa, sva što se radi, jade se i to tako to. Nešto gde može da se pije, jede, gde može da se naruči pizza, a može svašta da se nešto naruči. Nekad moja mama i seka idu negde u kafanu, išli smo na svadbu pa smo onda pili. Ima puno stolica, ima puno tanjira. Kafana je tamo gde se pije sok, gde se jede, gde se pije vino. Da piju sokić ili kafu ili Nesquik. Ko ne sme da uđe u kafanu? Kerovi, mačke. Draga deco, bilo je to sve za danas. Budite sa nama i sledeće nedelje, jer ćete saznati koji su to muški poslovi, a koji ženski poslovi. Naravno, nije to sve što ćete vidjeti u sledećoj emisiji Šta ja znam, zato budite sa nama i sledeće nedelje. Ćao! Ćao!